Dobar dan, dragi gledaci, narode Srbije i svi Srbi ma gde živeli u svetu. Ovo je emisija intervju produkcije medijske kuće Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Današnji naš gost je pukovnik Vojske Srbije i Crne Gore i Vojske Republike Srpske Krajine, Slobodan Vukosavljević. Dobar dan. Dobar dan. Najavio sam vas kao pukovnik dve vojske. Kako se to desilo da ste pukovnik dve vojske? Pukovnik u tri vojske. U tri? Koja je treća vojska? Pukovnik JNA, pa pukovnik Republike Srpske Krajine, pa pukovnik Savezne Republike Jugoslavije i eto to je, to su tri vojske. Povod ja zovem nije baš lep, to je 23 godine od pada Republike Srpske Krajine, odnosno okupacije strane nelegalnih hrvatskih vlasti. Vi ste dugogodišnji, bili ste par godine komandant Severno-dalmatinskog korpusa koji je bio stacioniran u Kninu. Možete, evo, odmah da kažete koje je vaše prvo mišljenje, zbog čega je pala Srpska Krajina? Da li su krivi zbog toga Srbi, da li su krivi zbog toga Hrvati, da li je NATO ili nešto drugo? Odmah ću da vam kažem, Srpska Krajina nije pobeđena. Taj narod je sklonjen. Kad bi ovako govorili, Srpska Krajina je pala zato što nije ni branjena. Zašto ja to kažem? Nigde nisu zabeležene borbe, ozbiljnije, bojevi, operacije, da je bio rat između jedne i druge vojske. A koje vi izvinite bitke slave to Hrvata? Sad ću vam reći, nikakve bitke, to su sve izmišljene bitke. Poslije ću vam reći o jednoj jako smešnoj stvari, ali to neka njima bude, to na njih i liči. Pa zašto je Krajina pala? To je skor velikih interesa, pre svega Amerike, ili da kažem Anglo-Amerikanaca, koji su hteli da ovladaju Jadranskim arhipelagom i da, imajući u vidu planove koje su hteli da osvoje Balkan, da ovladaju Pločom, a to je u stvari ta Severna Dalmacija. To im je bio u prioritetu i to je jedan od osnovnih njihovih interesa i ciljeva u to vreme bio. Drugi je Vatikan koji želi da od Balkana stvori ovaj čisti katolički prostor. Ja mislim da sam tu dovoljno, ja ne bih to nešto mnogo o tome pričao. Treći su Nemci koji su tražili novog saveznika u stvaranju nekog novog, da kažemo, ajde, Četvrtog Rajha, ili bolje da kažemo što je sve više na vidiku, taj zapadni, kako ga zovu, zapadni Balkan. Sledeći su Hrvati koji su želili čistu etničku Hrvatsku. Kad vidite taj sklop interesa, onda vidite koliko je snažna ta volja Zapada bila da porazi Srbe. Sa druge strane, Republika Srpska Krajina je izolovana, prepuštena sama sebi. Ja to mogu malo detaljnije da objasnim, ali kad kažem izolovana, onda je ona u sklopu nekih interesa i Savezne Republike Jugoslavije i Republike Srpske, su jedinice ili zaleđina, jedinice i zaleđine posebno Dalmacije i dobrim delom Like izvučene i taj je prostor potpisom sporazuma Dejtonskog predat Hrvatima, mislim i Zapadna Bosna i ceo taj prostor. Znači, u jednom ratu ozbiljnom, u jednom sukobu, da se nije desilo to izvlačenje naroda,
došlo bi do jednog jako, jako teških posledica, jer ni Republika Srpska, ni Savezna Republika Jugoslavija nisu bile spremne da stanu za leđa i da podrže savez, ovaj, krajinu. A zašto nije, na primjer, Republika Srpska? Jel imate vi neku ideju? Jel od početka bila izde? Ajde da se vratimo na početak. Da. A, da li je postojao moment, vi ste od početka bili u Srpskoj krajini? Da. Da li je postojao moment kad je mogli Srbi u Hrvatskoj da uz pomoć Srbije i Republike Srpske da poraze Hrvate tako da na pregovor, da sednemo 4 godine ili 3 godine ranije na pregovorački sto i da rešimo srpsko nacionalno pitanje u mnogo povoljnijem položaju, sa mnogo povoljnijim rešenjem nego što smo dobili 95. Pa mi to treba da se vratimo na sukob Hrvatske i Jugoslavije. Taj sukob koji je izbio, Tuđman je objavio rat sa Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslavije. I odgovor za taj rat je postojao. Postojali su planovi da se upotrebom jedinica JNA, upotrebom jedinica u Posavinom, Podravinom prema Zagrebu i da se ovaj i Banja Lučkog korpusa da se razračuna sa ovaj tim njihovim formacijama koje su tada bile još i nemoćne i nesposobne da se odupru tome. A ko je to sprečio? Pa ko je sprečio? Vukovar. Znači, neko nas je okrenuo prema Vukovaru. Ja to obično kažem, to je neko ko je planirao da od JNA napravi grobnicu. Slobodan Milošević ili neko... Ja mislim da on i Tuđman. Ako je interes jednostavno, bio... Pasite, jednostavno oni nisu dalje dozvoljavali da se ide. Ja sam sa generalom Bjorčevićem, koji je bio komandant 12. korpusa, razgovarao. Bjorac, ti si stigao do Osijeka, što nisi nastavio. On meni kaže ovako. Meni je nekoliko puta naređeno da izađem iz Osijeka, da se vratim. I onda su poslali helikopter, ja sam seo u helikopter i direktno kod Slobodana Miloševića. I kažem ja, jesu ti uzeli oružje kad si u... Ne. Pa šta ti je pitao? Tako mi je, kaže, drsko pitao, ko si ti, kaže? Ko si ti? 3 puta. Ja sam, kaže, bio zbunjan, nisam mogao da verujem da prema meni neko može tako da postupa. I kaže, kad je nekako došlo, odmah da vratiš, tamo dobit ćeš zadatak i tako dalje. I onda su jedinice izvučene i stavljene su na ovaj, onaj obilaznicu ovaj, oko Osijeka. Ja sam ga pitao, pošto ti nisu uzeli oružje, što nisi uradio nešto. Nisam, kaže, ništa popio. Znači, ipak da je popio malo bolje ljudi. Pa ne, čovjek to iz muke govori. To čovjek govori iz muke. Čim su se oni povukli, odmah su, poslije par dana, počeli prvo besrdanjim topovima da pucaju po vojsci i tako dalje i tako dalje. A ko je onda interes Slobodana Miloševića, neko vaš... Hoće da državu, šta ispane iz ove priče da je Slobodan Milošević bio agent neki koji uradio korist protiv Srba, korist Hrvata. Ima svako jake priča. Ja nemam neko mišljenje o tome, ali znam da nije bio sklon prema vojsci. Slobodan Milošević nije bio sklon prema vojsci, vojska je bila zapostavljena, odnosno vojska je bila prepuštena Ministarstvu unutrašnjih poslova. Vojska je sve više slabila, ministarstvo je sve više jačalo. I što je tu još više interesantno, ministarstvo unutrašnjih poslova je proizvodilo paravojske.
Kako je proizvodnja? Pa evo i Arkana. I ovaj, u neku ruku i kapetana Dragana. Ne u neku ruku, nego kapetana Dragana. Jer je on i preko te njihove veze i stigo u krajinu. I ne znam čemu je on služio sa nekakim potpuno stranim, nenarodnim principima u stvaranju neke vojske koja nije dala nikakve rezultate. A kako nije ono Kostajnicu oslobađao? Ma ne, molim vas, pa ko je oslobodio? Pa tamo što je sve što je oslobođeno od tih većih mesta, oni su jedino oslobađali, ili bolje da kažem, da, oslobađali tamo gde je bio manjinski deo hrvatskog stanovništva. A tamo gde je bio većinski deo, gde je vojska bila neka, gde je postojala neka vojska, oni to ništa nisu osvojili. A ko je bio cilj? Šta je njegov bilo onda kapetan Dragan? Pa, to, šta je bio cilj? Cilj je bio da se uništava JNA. Jer on, Arkan i Šešeljevi i svi drugi koji su postojali kao para vojska, oni su bili popularizovani, oni su bili, njima je data i podrška i politička i sve. A vojska je stalno bila kritikovana i za ono što nije uradila i naročito za ono što je bio predmet trgovine, pa onda se misli to je vojska kriva i tako dalje i tako dalje. A kako se onda na terenu, sad mene koji istoričare to zanima, funkcionisalo to, eto, imate paravojnu neku jedinicu Arkana ili kapetana Dragana, imate vaš, na primjer, korpus, treba ići u akciju. Kako je onda to, ko je kome bio nadređen, ko je komandovao, ko je postavljao zadatke i sve ostalo? Ste vi bili totalno različite stvari, ono svako na svoj način, račun je ratovao ili ipak je neka koordinacija postojala? Moj prvi susret sa kapetanom Draganom i sa Arkanom je bio u Ravnim Kotarima 1993. godine, u januaru mjesecu. Ja sam iz centra vojnih škola sa dva autobusa, negdje oko 79 oficira, išao za Knin. Tad je išao i Arkan sa dva pajera i tamom 110. Mislim da ih bilo negdje oko sedmorica i oni su išli. A za 3 do 4 dana je stigao i kapetan Dragan sam u vozilu nekom vojnom, ne znam šta je bilo. Međutim, u medijima stoji čudo. Stiže kapetan Dragan sa 1000 ljudi. Ne znam, stiže Arkan sa grdno vojsko. Arkan je tamo obećao 200 maraka platu borcima i onda je prikupio negdje oko 50 i nešto ljudi. I ti momci su, zaista dobri momci, oni su dobili kombinezone. Kapetan Dragan je, poslije kad je došao, on je skupljio neku svoju vojsku i gledao sam, moram da vam ispričam jednu priču tog prvog dana kad sam stigao tamo, da dobijete neku bolju sliku. Da, slušaj. Ja kad sam stigao u Knin, javio sam se Miletu Novakoviću, čudno je to bio njegov prije mene i tih ljudi. Bolje da si doveo dva potporučnika nego ove oficire. A tu je bilo oficira i doktora nauka i ovo i ono. To su razno raznih struka, vrlo iskusnih ljudi. A mi smo imali, a tamo je dibi dus neosposobljen kadar. Znači, jednostavno, jedno jako površno gledanje u prihvatu ljudi koji su mogli izuzetno dobro da se iskoriste. To je prvo. Drugo, što je tamo štab bio skučen, nikakav. Oni nisu mogli odgovoriti ni 20% funkcija kao glavni štab krajine. I ja sam poslije toga tražio od njega da idem direktno u Benkovac. Tamo sam otišao u komandu operativne grupe, tamo je bio pukovnik Tanjga pokojni. I tu sam se s njim ukratko upoznao, rekao idem odmah na Debelo brdo u komandu Benkovačke brigade, tamo gde se ratuje. I tamo sam sreo Arkana.
Ulazio sam, kad sam došao u komandu, na komandno mesto, ušao sam u prostoriju da tražim komandanta. Komandant je bio pukovnik Bogunović. On je predstavio te svoje ljude oko sebe, predstavio je i Arkana. Tu smo mi onako u neko neformalno izmenjali par rečenica. Arkan i ja, nisam ga ja ranije poznavao, ali obojica smo bili u neku ruku prisni, jer smo se našli baš u vreme kad je to potrebno. Pukovnik Bogunović je tad imao negdje oko 7.500 boraca. Nije malo. I držao je oko 80 km fronta. Čisto on... I sad, dovoljno... sad vi gledajte, on čovjek nije tri noći spavao. On je bio bled. Tu su doneli hranu. Mi smo tu trebali da ručamo. On ne može da jede. Mi ga teramo, mi ga nudimo da jede. U tom razgovoru ja sam sa jednim potpukovnikom, znači ručalo se, ja sam sa jednim potpukovnikom razgovarao, otvorila se naglo vrata i unutra su uletela dva borca. Jedan je nosio onu povesku kao ono što su Hrvati nosili. Oko glave, jesu? Da. I držao je, u jednoj ruci je držao poluautomatsku pušku i u levoj i pritrčao je komandantu brigade i ošamario ga. Da mu psuje majku komunističku, izdajničku, da ovo, da ono i tako dalje. Mi smo, skočio je Arkan, mi smo odmah, od Pejo, onaj general što je bio Arkanov, odmah smo i razdvojili. On je bio u stanju da komandanta ubije. Zašto? Zato što je on naredio da idu tamo da izvrše neki zadatak i naišli su na Hrvate i njihov komandir je ranjen. I on ide sada da se osveti komandantu brigade. Zato što on je ranjen. I sada vam kažem, ništa se tu ne dešava, nikakve to posledice nema. Taj vojnik je tu sedeo, ovo, ono, oni su otišli, niti njega ne... Pa tu bi strašno trebao sud da reaguje. Odmah poslije toga napravila se jedna velika pometnja, ko ide, Arkanoviće, e, ide, ko su ti tipovi? Došlo je oko 10 novinara. Ja nisam verovao, bio sam dugo vremena na frontu, nikad novinara nisam video, sem pojedinaca koji su bili sa nama. Ovdje je bilo iz Beograda 10 novinara koji su došli da moje lično uverenje da su došli po pozivu Arkana. I tu se pucalo, tu okolo, čuju se i rafali, padne poneka mina i tako dalje i tako dalje. On je stao, neki su klečali, neki su ležali, neki su... I onda su ga tu snimali, on se namešto, ovo je srpska zemlja, ovo je tralala, tralala, te priče. Oni su završili. Pazite, ljudi, pazite, ovo su opasni tipovi. Znam ja njih. Može ovdje svašta se desi. Isto slučajno padne blizu neka mina. To je Arkan govorio. Da, padne neka mina. Jesam vam rekao. Mislim, u tom jednom, znači neposrednom, na frontu ambijentu, dve ovakve pričice, mislim da sve govore o jednom odnosu prema vojsci. I sad vi zamislite, dolaze neki tipovi koji nemaju pojma sa vojskom i uzimaju vam najbolje borce da prave svoje borce i sad će oni tu nešto i tako dalje. I šta je to nešto bilo? Poslije Arkan zauzeo hotel u Benkovcu,
šta ja znam, obezbedio ga i tako. Ja ne znam da je on nigde učestvovao u nekim ratovima, u nekoj borbi. A zašto je to vojska dozvolila? Pa koja vojska? Koja vojska? Dobro, evo da vidimo, Republika, vojska Republike Srpske Krajine, po čijem je komandom bila Knina ili Beograda? A u smislu, kako je to pa, funkcionalno? Vojska, vojska Republike Srpske Krajine, ona je formirana, uživo je formirana 93. godine poslije napada na Ravne Kotare. Pre toga je bila milicija. Razumete, bila je po onom Vensovom planu, bila je Martićeva milicija, to su bile isto jedinice, u stvari to je bio neki vid vojske koji je to čuo Ukrajinu. A šta je bilo sa njima? On se povukao, a koje? Ne, to je izvršena je mobilizacija po određenim mobilizacijskim planovima i tako dalje, tako da je taj jedan deo prešao i dalje je ostala Martićeva milicija, ali je izvršena totalna mobilizacija 93. godine u celoj krajini. I bio je štab u krajini koji je komandovao, ali kako da kažem, to je bilo decentralizovano. Jer je po tim regijama, svaka regija imala svoju komandu, to su bili korpusi. Istočno-slavonski korpus je bio više vezan za Beograd. Kako tako, a imate nasuprot vas jednog neprijatelja koji ima centralističko rukovođenje, ima jednu vlast, jednu komandu? Da, ne, to je jedinstven sistem bio. Da se razumemo, znači krajina kao krajina je funkcionisala tako. U vezama, u komunikacijama, u naređenjima i tako dalje i tako dalje. To je. A rekli ste Martićici, kako je bila saradnja sa policijom u odnosu na... Pa to je, Martić je stalno pokušavao da nametne policiju dominantno. Kao i što su u Srbiji dominantno, kao i u Republici Srpskoj. Znači, svugde se to prelivalo iz Srbije na druga mesta, tako da je policija uvijek bila dominantna u svemu. Evo, sad ću vam ispričati. Kad sam došao u Knin, meni su tamo rekli da idem u Severnu kasarnu sa ta dva autobusa. Ja sam rekao, ne, idemo mi tu. Znao sam da je parkiralište, parkiramo tu, istrča policajac civilni. Ne možete ovdje, kao da smo, Bože sačuvaj. Iza njega stoji vojni policajac. Reko, mali, dođe vam. Ti se, reko, skloni. Parkiraj ova dva autobusa, pa ćeš da me vodiš kod komandanta. I sad ja ovoga ne pitam ništa. On brzo to, nema tu šta, vozači su bili iskusni, vodi mene u glavni ulaz u komandu. To je inače bila nekada komanda 9. korpusa, pa je poslije bila komanda, postala komanda glavnog štaba i policije i šta ja znam. I kad smo ušli unutra, tu se isprcio jedan policajac, njih je bilo tu 5-6, to su sve mladi ljudi, sve su to, Bože sačuva, ja kao sam neki stranac tu, neki terorista koji sad upada, tako. Ja sam bio tu vrlo strog. Ne dao on meni da ja prođem kod komandanta. Ja nemam tu šta s njima da razgovaram. Idem kod komandanta glavnog štaba. On meni, fizički su oni stali, ja kažem njemu, slušaj, reko ti treba da ideš na front, a ovdje dođe jedna fina dama, da uzima podatke, kako ti nije sramota. Ceo sve zna, dolazi mi sa skoro 100 oficira iz Beograda, ti sad mutav i taj tvoj ko te poslao tu, vi to jedini ne znate. A vi ste došli iz Beograda kao dobrovoljna pomoć. Pa naravno. I sad, kad sam se ja tu popeo na sprat, tu je veliki prostor, tu je Martić. A gore negdje na tavanu, Milen Novaković, komandant vojske. I po tome se odmah vidi ko je ko, šta je šta.
Da, tako da je MUP Srbije vodio kadrovsku politiku u vojsci. On je određivo ko će biti, gde, šta i tako dalje i tako dalje. Poznavali ste i ove političare? Pa Radmilo Bogdanović je vodao kapetana Dragana i njega je nametao ovaj, da on bude neki faktor u vojsci i tako dalje. I što nije uspeo? Zato što se on povukao ili toliko bio ipak? Pa ko zna, da nije došlo do ovaj, nekih većih poremećaja tih ratova, kao što je bio pad Krajine, posle i onda pobuna Šiptara i tako dalje i tako dalje. I bombardovanja, ko zna šta bi bilo i kako bilo. Pa to se sve desilo kad su došli ovi petokolonaši. Peta kolona. Posle ovaj 2000. godine. Onda je vojska rasturena. Dobro, peta kolona je bila i 1991. baš zato što vam nije dala da uđete u Zagreb. Evo, sad vas pitam i ko oficir, za nije trebalo vojska tada 1991. da izvrši vojni puč i da spasi državu? Vojska je bila nesposobna za vojni puč. Ja sam bio kod Miće Ćušića u avgustu mesecu 1991. godine u njegovom kabinetu. On je bio pomoćnik savezno sekretara za narodnu odbranu. Bilo je na 10 pukovnika koji smo tamo primali izveštaj iz cele Jugoslavije od komandi vojnih oblasti i mogu da vam kažem da je to bila katastrofalno stanje. Posebno po pitanju ovaj dezerterstva. Svi su dezertirali. A najmanje Srbi, ali svi drugi. Svi su dezertirali iz vojske. Vojska je, da vam kažem, vojska je, JNA je bila nesposobna podelom na republike, stvaranjem republičke vojske. To su najveće paravojske. To je jedna stvar. Druga stvar, lošim standardom oficirskim, mada je bila propaganda strašna, kako je veliki standard u vojsci kod oficira. To je MUP širio. MUP je sahranio JNA. Mnogi su oficiri, kako se bližio taj neki kraj, kako bi rekli, mnogi su oficiri tražili da službuju bliže svom rodnom mestu, da idu u svoj kraj, u svoj zavičaj. Tako da je vojska bila podeljena. Ja sam bio komandant gardijskog puka u Kragujevcu, puk par excellence. Nove nore, novi ovi ognjevi, nova tehnika, sve novo. A kad kažete gardijska, ona bi trebala da bude više nacionalna, a ona je isključivo bila srpska. Ja sam dobio jednog Šiptara koji treba da bude načelnik veze. Imao sam 33 radio relejne sistema, on nije imao pojma šta je to. Tako da, po nacionalnom ključu svi su postali. Po ključu došao on. Na sreću što ih nije bilo. Ja sećam se. Ne govorim to, govorim to koliko smo se mi izdelili. Koliko je to bilo podeljeno. Znači, pre nego što je propala Jugoslavija, prvo je jedna propao, pa je... Naravno. Pa sve je to išlo pandan. Pa, oni činioci koji su držali Jugoslaviju kao ozbiljnu državu, su bili napadnuti puno ranije. Prva ta karika koja je uništena, to je padom državne bezbednosti, I vojska gubi tada svoju moć posle smene Rankovića i Ivana Gošnjaka. Posle to, da vam kažem, ja sam tad bio u vojsci. Ja sam tad bio u akademiji. 68. godine sam bio na frontu. To je bio otvoren front. Gde ste bili na frontu? No, pa 68. godina je bio front. Napravljeno front prema Sovjetskom savezu. Zato što smo očekivali intervenciju. Zbog Češke, podrške? Ne zbog Češke, nego zbog Jugoslavije, pošto Jugoslavije bio pripreman, kao i u Češkoj, bio pripreman ustanak.
koji treba da digneš? Pa kako? Pa dignut je. Na celom Kosovu su Šiptari digli. 68. godina. 68. godina. I čak su iz Skoplja tenkovima išli tamo. U Ljubljani su studenti tražili republiku, u Hrvatskoj, u Zagrebu tražili republiku. Dobro, u Hrvatskoj dve godine kasnije bilo to. Ma ne, ne, i tada je to bilo. Malo vi pročačkajte te papire. Znam, 68. Beograd je bio... A taj Beograd, iza toga, ti studenta u Beogradu koji su tražili bolji socijalizam, je bilo daleko ozbiljniji stvari u pozadini. Ali nisu progovorili zbog toga što smo bili na frontu, uplašili se intervencije Rusa. Pa je to obustavljeno. A ta priča ovih gmizavaca, ovih, ne znam kako da ih nazovem, koji od tada žive i uživaju i šta ja znam i sad su... To je druga priča. Ta priča nema nikakve veze sa istinom. Ja sam poslije sa studentima razgovarao. Meni su pravnici iz Beograda koji su bili u ovim štabovima i tako dalje pričali šta je u suštini to bilo. Bilo to lepo ovako, kako da kažem, spolja. Ali da su stigli u Beograd, da i nije Vlahović zaustavio, da nije bilo pretnje iz Mađarske i ne znam iz Rumunije i tako dalje, sve bi drugačije bilo. Ništa, da se vratimo sad opet na rat. A odmah da kažem, 1991. godine je formirane su dve operativne grupe. Formirana je prva operativna grupa za Zagreb, smo je zvali, i druga operativna grupa za Titograd, za ovaj, no, Dubrovnik. U stvari nije to tako, ali tako je to u žargonu, ali šta je dole rađeno ja ne znam, ali znam šta je ovdje rađeno prema Zagrebu. Sve ono na tom prostoru krajine gde nisu mogli krajišnici da završe priču, svoje oslobađanje, to je uradila JNA. Ta prva operativna grupa je sastavljena od uprave artiljerije, starešina uprave artiljerije i starešina ratne škole. Ja sam tad bio nastavnik, a uzeti su i slušaoci. Tad je slušaoc bio i Mile Novaković, slušaoc je bio i Vukadinović, Momir, poslije je bio i komandant gotovi snaga dole na Kosovu i tako dalje. Jako dobra i jako operativna grupa. Nama su date iz Srbije tri brigade. Loznička, Šabačka i Smederevska Palanka. Međutim, u mobilizaciji ti jedinica, one su sprečena je njihova mobilizacija. To sprečavanje se radio Vuk Drašković i Državna bezbednost Srbije. Državna bezbednost? Da, da. Znači, sama država Srbije nije htjela da... Tako je, tako je. U startu? Tako je, tako je. Kad je to bilo? 1991. godine, u septembru mesecu. I nanovo je formirana Šabačka brigada. Ja je tako zovem, ona se, naravno, nije to. Ona je imala i svoj mirodopski deo, to je bila B brigada. Nanovo je izvršena mobilizacija. Nanovo je izvršena mobilizacija ove brigade u Loznici. Međutim, u ovoj brigadi, ona je rasturena ova iz Smederevske Palanke. Tamo nije formirano tri jedinice, tri bataljona, diviziona, ovo što je formirano, rastureno do Šapca. Tako da ja sam trebao tu brigadu u Banja Luci da čekam i da je vodim odmah na najosjetljivije mesto ispod Komareva, kod Siska. Međutim, stigla je samo pozadina negdje oko 350 vozila. I to neki potpukovnik namrčen je došao, šta ću ja ovdje, kaže, bez vojske.
Pa rekao, ima ovdje vojska, dobro, ti nama došao, dovuko si. To je ogromna materijalna sredstva dovuko. Brigada ima ogromno, a to su jedinice od po 5.500 ljudi, to je stvarno snaga i sila. E, eto, i sa tim jedinicama dobio sam raketnu brigadu bez jednog diviziona, operativna grupa dobila je. Dobili smo sve jedinice tamo koje su bile JNA, a bile su dve dobre, u stvari tri dobre jedinice u Petrinji. Tamo je bio Slobodan Tarbuk, koji je zadržao Petrinju sa dvojicom oficira koji su bili artiljerci i sa tenkistom Stankom Letićem, i oni su to, Petrinja je bila slobodna kad smo mi stigli tamo. I bila je kod Karlovca, pukovnik Marjanović je izvukao svoju artiljerijsku brigadu za podršku, isto jaka snaga to bila. I tamo su bile u posebnoj kasarni, u logorištu, u okruženju, tehnika dveju brigada sa malim brojem vojnika. To je bila motorizovana brigada i protivoklopna brigada. Šta smo mi prvo dobili zadatak? I sve jedinice druge, kako bi rekli, oružane snage na tom prostoru, su nam pridate tako da smo mi imali negdje oko 22.000 ljudi. To je armija. Mi smo dobili zadatak od komandanta 5. vojne oblasti, to je bio Života Avramović, ledeni. Dobro me pratite. Da, slušam. Vrlo precizan zadatak smo dobili mi i Banja Lučki korpus, stigo je nama i po kojem smo donosili odluku. Taj zadatak je bio da se sa osnovice Sisak-Karlovac izvrši napad, da se izađe na slovenačku granicu, da se blokira Zagreb sa južne i sa zapadne strane. A Banja Lučki korpus je dobio zadatak da pređe Savu preko Novske, preko tamo dalje, da ide, da blokira zapadnu Slavoniju u Bilogori gore i da deblokira snage okružene Varaždinskog korpusa i da blokira Zagreb sa istočne i severne strane. Samo to su, čisto da vam dam digresiju. Moj otac je tada bio u Krestincu u blokadi raketni jedinice je bila i oni su sve vreme tih 3 mjeseca imali stalno... Ja sam vam polupao prozore. Imali su stalno informacije šta se dešava, gdje je hrvatski državni vrh i čekali naredbu iz Beograda da raketama gađaju, nikad nije stigao. Eto, gađali ste raketama i to, ko beše komandant? Ne, nisam ja bio, moj otac je bio, kažem. Tamo je bio komandant, moj Klasić, i pala je jedna raketa i sve mu prozore na kasarni polupala, a to već bila hladno vreme, bila jesen. Da, jesen. A sad, šta se tu sad dešava? Mi primamo tu naredbu, odnosno direktivu za napad, za izvođenje napadne operacije. Komandant general Koturović, operativne grupe, ne sledi tu naredbu, nego ide samo do njene prve faze da se dođe na kupu. Je li to na svoju inicijativu ili mu je rečeno? Šta misli? To vi zaključite, vi ste istoričar. Ja bih rekao... Mi smo se celu noć svađali i podeli se komanda. On, njegov zamenik i jedan bezbednjak, njegov, jedna strana, pukovnik Vukadinović, ja i inženjerac, on je bio političar, druga strana. Mi smo za to da se odmah ide preko mostova. Tarbuk je držao u Petrinji most preko Save, a
bio je most, od Vrgin mosta, tamo Lasinje, kako se zove. Jer smo preko imali čak u Jamneškoj kiselici neke naše borce. Da Loznička brigada ide tu i ova tu i mi smo za, recimo od Jaske, to je oklopni bio, oklopna brigada, bila tamo, imao je 90 tenkova, samo 4 posade imao. To je 16 kilometara bilo od ovoga Jamničke kiselice. To se moglo preći za par sati. I da se to popolnilo, da smo krenuli uz raketnu podršku, uz artiljerijsku, kako smo brili i predložili, mi smo mogli za 3-4 dana, a imali smo 7 dana zadatak da to uradimo. To ne i ne. Ne i ne. Mora se ovo doći, završiti to čišćenje i onda ćemo da vidimo. To je ono kad je došla vojska do Karlovca, predgrađe Karlovce i nije dalje išlo. A ovi su se povukli iz Karlovci. Tako je bilo. Sećam se kod danas na RTS-u, gledam i prebacujem se na satelit. Sve sam to gledao svojim očima i nisam mogao da verujem. I onda ujutru komandant Koturović donosi odluku da se ide do Kupe. Čak smo se ja i Vukadinović dogovarali da ga likvidiramo. Što niste? A on je pre toga gde bio taj komandant Koturović? Bio načelnik uprave artiljerije. Gde je službovao, mislim? Pa bio službovao u Zadru i ne znam gde još. U Zadru i u Virovitici. A gde je sad? Je li on živi još? Ne, umro je. Umro. Da, i sad, šta se sad dešava? Ne. Evo, sad gledajte situaciju, šta se dešava sada? Dešava se to da smo mi, znači od 2. oktobra do 8. oktobra, to sve završili, to što je komandant donio odluku. Da. Ali sve jedinice koje su došle JNA iz Srbije, odošle za Srbiju. Šabački bataljon, kako ko je stigao na Kupu, tako je otišao, samo inicijativno. Ostao je komadant, jedan divan čovjek, jedan odličan ratnik, ostao je taj komadant, Vlado Lizdek, sa negdje oko 300 vojnika, ovih aktivnih vojnika koji služili i oficira. Mada je i veliki broj oficira otišao tamo. Ali je dosta ostalo. I zahvaljujući tim vojnicima i tim starešinama, mi smo spasili da Banija i Kordun ne padnu nazad Hrvatima u ruke. Do dolaska Zaječarske brigade. Tako da smo mi iz jedne ofanzivne moći pali u situaciju jednu defanzivnu da izgubimo i to što smo napravili. Direktom direktivom iz Beograda. Neka bude sa Marsa, meni je isto. Sad, poznavali ste dosta političara u toj Srpskoj krajini. Babić, Martić, kako ocjenjujete njihov rad u smislu, kakvi su bili prema vojsci? Da li je tu bilo razlike ili jedan i drugi su bili pre svega političari, a onda sve ostalo? Pa ja u tu političku njihovu opredeljenost ne govorim, ne ulazim. Ali odnos prema vojsci vrlo loš bio. Jedan i drugi. Vrlo loš bio. Mogu da kažem Martićev da je bio donekle na neki način onako da je bio naklonjen vojnicima kao vojnicima. Ali nije naklonjen bio vojsci jer je stalno forsirao svoju vojsku, svoje ministarstvo. Tako da ni njega ne mogu da kažem da je. Mada je na kraju ostao sa vojskom. On je jedini ostao sa vojskom. I on i Mrkšić su jedini koji su bili na začelju. Ja sam u ovoj knjizi opisao... Zašto je pao Knin. To je knjižica, ima 18 poglavlja malih. U stvari, ja sam to pisao, sve ono što sam video. A zašto je pao Knin? Kad je Knin važio za
svoj grad. Ne, grad pa nije on ozbiljno branjen. A zato vas pitam, znači nije branjen? Nije on branjen. Sad ovo da kažem, ja sam rekao te uslove zašto se to sve desilo. Prvo, svako logičan i normalan i prijatelj i neprijatelj, sve su oni to zajedno se dogovorili kako da izvuku taj narod. Nije to samo urađeno iz Beograda. Tu je pripremljen put, tu je napravljen put od Srba, pored ovoga Donjeg Lapca, Martin Broda, preko Oštrelja. Tamo su u Petrovačkom polju pokošene livade. Tu je bilo masovno razoružavanje Srba. Sve je to pripremljeno. Kako razoružavanje? Šta pre? Sve je razoružavanje. Srbi su razoružali Srbe. Jel verujete da su momci iz Benkovca dotirali tenkove tamo? Ja sam na spustu prema Martin Brodu nađem jednog momka, vidim tenk, parkiran sa strane, i nađem jednog momka, istače gorivo i plače. I ja ga pitam šta radiš tu, a on kaže istačem gorivo. Pa što? Pokvario se tenk. Pa šta mu je? Dugo vremena već ne mogu i jednostavno ne mogu više da s njim upravljam. Tenk je nesposoban. Hoću da izvučem što više govor. Plače momak što mu se tenk. Jer on je odrastao u tenku. Ne. On je 4 godine bio u tom tenku. I on sad plače. I šta ćeš da radiš? Izvučem što više goriva i kad najde sledeći da ga gurnem dole u provaliju. Rekao, živ bio junače, čuvaj se ti da budeš živ i zdrav. Gore kad smo išli uz Oštrelj, zaustavili su tenkisti kolonu. Ljudi, dajte rakije, dajte duvana, dajte nešto da jedemo, nemamo ništa. I sad narod ko narod, znaš. Kako vi? Ja sam tu bio žustar, rekao, kako vas nije sramota? I sad ovo pričam što vama pričam. Mladost je izgubio. Od Benkovca vozi tenk. I dođe na Petrovo polje i razoružava ga Srbin. To je, govorite ovo, kad je bio pa na kraju. Kad sam pobrojio ovu moju knjigu u Domu vojske, onda sam uzeo 2 glumca i poemu od Skendera Kulenovića. Koju? On imao one više poeme. Pa njegovu poznatu. Ono Majka. Majka. I to prozivanje i tako dalje. A ovaj... Prvo, vi niste bili tu više komandant garnizona nekad? Ne. Kad ste otišli? Ja sam 94. godine otišao u penziju. Predo dužnost u... Što? Kada rat traje? Pa, ja kad sam primio dužnost, rekao sam mojim počinjenima, ja ću da komanduje dok me vi budete slušali. Kad me ne budete slušali, jer ja nemam s kim više da komuniciram i da razgovaram. Kad me ne budete više slušali, ja više neću da komanduje. Desilo se to da, pošto je UNPROFOR stavio šapu na sve, morali smo sve da to stavimo pod kasarnu, pod njihovu kontrolu i tako dalje. Ja sam teo jedan broj tehnike, tenkova pre svega i drugih borbenih sistema, da izvučem van one 10 kilometara i šta ja znam, i onih granica koje su oni postavili, da, što su oni postavili 10 i 20 kilometara, da izvučem, da mogu u slučaju napada Hrvatske da s tim da intervenišem. E sad, u tom izvlačenju dobio sam direktno odbijanje naređenja komandanta Benkovačke brigade. Ja sam otišao tamo da vidim šta je. Tamo je Rajko Ležajić bio, nažalost, pokojnije. Bio je predsjednik izvršnog veća opštine. I ovako meni kaže, gospodine komandante, ja sam ovdje predsjednik vlade, ja sam predsjednik naroda. Ovo je narodna vojska. Mi odlučujemo šta će biti i kako će biti.
Ja sam njemu rekao, gospodine Ležajiću, zar vi niste videli kako se raspala JNA? Kada se razbije sistem rukovođenja i komandovanja, raspada se i vojska. A zar vam nije bilo dovoljno? Pa to što ta velika pouka. Međutim, oni su ostali tako tvrdi. Onda je usledila jedna vrlo nekorektna akcija od komandanta glavnog štaba i generala Bjelanovića, koji je bio pozadinac, koji su me doveli u situaciju da mi su mi... Ja sam štednjom stvorio negdje oko 300 tona goriva za korpus. I tražio sam od glavnog štaba da ta baza glavnog štaba da to pređe u ruke komande korpusa. A da baza ide na neko zgodnije mesto odakle može na sve korpuse jedinstveno. Međutim, to ljudi to nisu ili nisu shvatili ili nisu hteli da shvate, to je sad druga priča. Mislim da nisu shvatili. Jer to, ti ljudi koji su komandovali, taj je komandant glavnog štaba, on to nije ni razumeo kao 90% stvari što nije razumeo. A i taj sam čovjek. Onda su oni mene ostavili bez goriva i sad idemo mi u Benkovac da proverimo stanje, borbeno stanje jedinice i sad se ljudi žale se da nema goriva. I sad sam ja tu glavni krivac. A to je u ratu ozbiljan krivac. Ja sam vidio čemu vode ta podmetanja, pa su usledile neke, pošto ja smenio neke ljude, nisu odgovarali, nisu valjali, ja sam hteo da napravim dobar korpus, dobru jedinicu. Oni su počeli da pišu neke peticije, da ovo, da ono. Nema ko da te zaštiti, a šta ja da čekam? Da me ublate. Da li ste, ono, otišli ste u penziju, a otkud vi... U cilju zaštite ljudskog dostojanstva i profesionalne oficirske časti, molim hitno smenjivanje sa dužnosti i penzionisanje. Ali vi ste onda kad je pala Krajina opet tamo, sad ste pričali... Pa ja sam došao tu, javio se Perišiću, mi smo školski drugovi iz ratne škole. On nije dao da ja idem u penziju i on me bio predvideo alternativno da me postavi ili komandanta Novosadskog korpusa ili načelnika ratne škole. Međutim, pošto sam ja obeležen po nekim stvarima, već bio ranije, nisam tu mogao da prođem, tako da sam ja ostao istrajan da idem u penziju. Onda su me zvali kao penzionera, Mrkšić me zvao, da budem komandant korpusa ovog, ja sam tu i opisao to, komandant korpusa specijalnog. Pa kad sam ja krenuo, ja mu se javim, nemoj da dolaziš, bit ćeš moj zamenik, dobit ćeš naredbu za unapređenje, ovo ono, međutim još se nije javio. Ali zašto sam ja krenuo tamo? Ja sam tamo kad sam predavao dužnost, obećao komandantu Kistanske brigade da ću kao borac, kad čujem da se ratuje, da ću da krenem i kao borac da ću da dođem kod njega u njegovo prvo odelenje, prvog voda, prve čete, prvog bataljona, u čistu malu. Jer tamo se uvijek u toj čistoj malo nešto dešavalo u toku rata. U kom smislu, stalno rat... Jest. I tako sam ja krenuo da idem kod njega kao dobrovoljac. Kao običan vojnik. Kao običan vojnik. I ovdje sam, kako sam ja to krenuo, ja sam ujutru u 8 sati zvao, kad sam saznao šta se dešava, javio se načelnik štaba tamo, Lončar Dušana. Dušane, šta ima novo? Kaže, delju oni, deljimo i mi, ali dobro se drži ovaj tvoj korpus. I rekao, dolazim, dolazi što pre. Dobro. I sad kako ću, šta ću, čim ću, ovo ono. I sad opet zovem oko 5 sati popodne. Jer vidim vesti da Hrvati napreduju. I javi se Žeželj, adjutant Mileta Mrkšića, komandanta,
I ovaj, kaže meni, ja ga pitam kako je stanje, kaže vrlo teško, ali nije ovaj, nije toliko da je neizvesno. Znači propaganda radi da nisu toliko Hrvati napravljeni. I sad ovaj, umeđu vremenu je bio kod mene direktor Dinarke iz Knina i rekao mi je da ide kao sutra dan ujutru za Knin. A ja kažem njemu, nemoj da ideš sutra dan, idemo večeras. Kaže, doću ja uveče i dođe on uveče i kaže meni, evo ti auto, ti idi tamo, a ja moram da ostanem tu, kaže, moram da ostanem tu sa predsjednikom Babićem. On mi je dao neke zadatke i kaže, moram još 2-3 dana da ostanem. E, tako sam ja u 10 uveče, u 10-11, koliko je bilo, krenuo, uzeli smo jednu ženu iz Donjeg Lapca i teraj tamo. I na tom putu, u ovoj mojoj knjizi, ja pišem šta sad ja mogu tamo da zateknem, šta može sve da se desi, i tako da, i stručno, i kako da kažem. I kad ste došli već tamo, to je već pravi. Sad ovaj... Koja prva stvar? Prva stvar kad smo ulazili ovu ženu da ostavimo u Donji Lapac. Ne, prva stvar strašna je bila kad smo stigli u Petrovac. Pre ulaska u Petrovac bila je rampa, tu je bila policija Republike Srpske. I pitam on mene, kud ideš? Kud ideš ti, kaže? Rekao, idem u Knin. A on kaže... ne smijem da se izrazim. Da me on, eno ti ga kaže ovaj, na Petrovačkom polju. Kako bre, šta? Idi pa ćeš da vidiš. Dođem ja dole, 3 kolone od Oštrelja do ulaska u Petrovac, tu policija zaustavila, 3 kolone, sve kninska registracija. Eto to. Znači, to je... Juče je počelo, 4., to je 5. ujutru, još nije ni svanulo, oni su već bili tu. I jedva sam se probio preko Oštrelja i tako dalje. I onda sam prema Martin Brodu, to je sve bilo zakrčeno, nisam mogao, pa sam teo tamo na Spasovo, na most, međutim i Ličani krenuli odande. I vratim se opet za Martin Brod i kažem ovom Vasi, Vas od tih snalazi se sa kolima. Da. Ja idem peške i ja sam više išao peške na okolinu. I on me sustigne i onda odemo u ovaj Donji Lapac, tu ženu da ostavimo. Kad smo ulazili u Donji Lapac, nigde nije bilo vozila. I odemo tu kod roditelja te Zorke, što smo je uzeli u Zemunu, dođemo kod tih roditelja, oni ništa nisu ničim opterećeni. Kao da se spremaju negdje ovaj, na vikend i tako dalje. Čak su nas počastili tamo, nešto smo malo jeli, popili. Kao da ne beže se. Kao? Oni se pakuju kao da će se nedelju dve da se vrate. Već su se pomirili. Oni, da, već su to sve. Oni već, ko će gde da sedi, kako ovo. Već, svi su se oni to tako odredili. Nismo mi tamo bili sat i po. Ako ćete verovati, mi nismo mogli da izađemo na ulicu, to je sa svih strana, ja nisam mogao da verujem. To je toliko vozila, to sam tek video kad smo izlazili gore, opet na put prema Srbu, to je neverovatno koliko je to bilo. Kao po komandi to se došlo i to je bilo opšte zakrčenje. Da, bilo je jasno da je gotovo ide. Neko je već odradio. To je bilo ovako prvo, u stvari... Prvo je bilo ono u Petrovcu, ovo je bilo drugo, sve šok do šoka. I ajde, teraj dalje i onda smo počeli da srećemo i vojna vozila i komandante. I onda ja s njima razgovaram sve ovo i ono, ko je gde bio, šta, zašto je, kako je i tako dalje. I tako sam ja ceo taj dan išao i na jedno 10 km pre Srba, to je već bilo zakrčenje. Ostavim vozača
u stvari vozač je našao ženu i majku, taj Vasu. I on, rekao, ti ostane, ja uzem dve kutije cigara, bio u civilu. Rekao, ja idem za Srb. I peške, i stignem u Srb uveče kasno. Šta tamo doći? Pronađem, tražim komandu, i pronađem komandu, pronađem Mrkšića, tu je bio Mrkšić, tu je bio Martić, tu je bio Bjelanović general, tu je bio Petrović general, tu je bilo još oficira. I kad su videli mene, ko da su videli duha. Otkud ti, Slobo? Rekao je, stigo ja, dobrovoljac. Pa ne stigoh na vreme, ja se izvinjavam. I sad priča. Prvo me Martić popade, šta kaže, imenjak, moj imenjak, šta kaže. Ja kažem, ja pokušavam sada, Sloba i nije ništa određeno rekao. Ali i da je rekao, ja mu ne bi rekao. Pravo da ti kažem, bio sam obuzet, žurio sam ovo, tražio sam prevoz, nisam ga čuo i stvarno ništa određeno nisam čuo. Pa onda, jesu dali u javnost moj zahtev za pomoć? Rekao, RTS nije, ovi drugi jesu. Ali on odmah počinje ono, da mu majku, da mu ovo, da mislim, nikako od toga da se okane. I onda, pa kako ovo, pa kako ono, pa ne znam, Milane. I sad kad me on tu dobro iscrpio, pita Mrkšića kako ovo, kako ono. Pa eto, ide tako, ide izvlačenje. Ličani su isto izvlače, oni dva korpusa, nemam vezu sa njima, nemam sliki vezu. I tako, tu smo mi bili, onda sam pitao Bjelanovića generala, jesu izvučene te materijalne? Ma ne, kaže, sve je to ostalo tamo. Pa rekao Bjelanoviću, ja htede to da preuzmemo mi. Šta ćeš? Onda smo krenuli, da, pitam Petrovića generala, gde je avijacija u Banja Luci. Sve je to bilo... Na vreme kaže, onda ćemo da večeramo i opet Martić. Pa ko je mene tero da se ja pačam, da se ja bavim sa poljoprivredom, sa bezbednosti, sa ovim, sa onim, pa nabraja. Dobro, a ja na kraju, Milane i sa vojskom, to ti je bio broj jedan, eto, i to govori da je njima vojska bila. Ovo sam da kažem, taj njegov odnos, on je imao tamo jednog generala Đukića, nažalost sad su ga Crnogorci uhapsili i predali ga Hrvatima. To je bio njegov general. Mi tamo kad smo hteli da vratimo te Ravne Kotare, pokupila se sva vojska koju smo imali. Čak su došli i vukovi s Vučjaka i šta ti ja znam. I to je bilo nesposobno da uradi mali zadatak. I onda smo shvatili da tu nema vojske. Da, anarhija. I pukovnik Bursać, ja i Slobodan Bursać, on je bio načelnik Vojno-tehničke akademije. Ja sam vršio dužnost načelnika opšte vojne akademije. To su bile dve akademije u univerzitetu tada. I Tanjiga pokojni i ja i nas trojica napišemo jednu analizu stanja. Stanja vojske. Sa vrlo ozbiljnim zaključcima. I predlozima šta da se uradi. Predložili smo da se formira operativna jedinica jedna. To je bila jurišna brigada. I sad tu, Tanjiga je otišao na sednicu skupštine krajine u Beli Manastir. I on je to njima iznio. I iznio taj predlog i dobio veliku podršku, dobio aplauz. Mi smo Srbi, kada se izjasnimo, mi smo super. I do prve kafane onda sve potrošimo. I gotovo, više nema. Pik ne važi. Onda smo mi krenuli sa tom jurišnom brigadom,
ona je trebala se formira na teritoriji Dalmacije. To su dati planovi, kriterijumi i tako dalje. Na odlučivanju o toj formiranju te brigade, Martić je odmah tražio, dao nalog Đukiću da formira jurišnu brigadu policije. Eto, mislim. Samo da kažem o toj jurišnoj brigadi, to je tako sramno završeno da se na tome, to je ova druga knjiga, o tim u Ravnim Kotarima, zove se U vihoru milosrđa. To je jedna, kako da kažem, više studija nego koje se prikazuje celokupno stanje, presek stanja 93. godine kad se u suštini vojska i formirala i njeno stanje i ovaj pokušaj da se formira ta operativna jedinica i kakav je, iz toga se vide kakav je bio politike, odnos politike prema vojsci, kakav je bio odnos politike i rukovodstva vojnog i u Srbiji prema vojsci, u Ukrajini i kakav je bio posebno odnos tih lokalnih moćnika koji su imali svoje privatne vojske. To su bile kriminalizovane vojske. Tu se i fizički sprečavalo da se ta jedinica formira. Znači nije to mit ono, da se trgovalo sve vreme sa neprijateljem. A trgovina sa neprijateljem, barjak nosi 19. brigada iz Vojnića. To je na Kordunu, koja je imala, očistili su se od vojnih lica, jer oni su nepotrebni, neupotrebljivi za njihove poslove. Tamo je bio komandant te brigade, neki Kovačić, koji je bio komandant odreda teritorijalne odbrane. Mi smo iz logorišta, iz, znači, 1991. godine, iz logorišta, iz Karlovca, kad se odustalo da se Karlovac napada, hteli da izvučemo tu protivoklopnu brigadu i tu motorizovanu brigadu. Tu je bilo 60 tenkova, tu je bilo 36 topova, tu je bilo puno raketnih sistema. To su bile dve najmodernije jedinice u JNA. A da ne govorimo o oružju, drugom oružju, sitnom oružju, minobacačima, i tako dalje, i tako dalje. Ali cilj nam je bilo prvenstveno da izvučemo tenkove i da izvučemo te raketne sisteme. Mi smo ubacili unutra 150 i nešto vozača, ubacili smo 60 posada tenkova i ubacili smo ovaj veliki broj vojnika. To je strašna bitka bila. Tu je poginulo 37 vojnika i oficira. Kad su se oni probijali, kad su izvlačili to, ja sam tri puta molio toga Kovačića, daj molim te, bar pripucaj malo u leđa ovima što su. Ne. Ne. Eto, to je priča. On je imao dva bataljona prema Hrvatskoj, jedan bataljon prema Cazinskoj krajini. Kako su oni to ono zvali, već sam zaboravio. I onda su menjali te bataljone i svi su bili zadovoljni. A inače trgovina sa njima, Palički korpus je i Kordunaši su i Banijaci su naoružali vojsku onoga, kak se zove, što je bio u Cazinskoj krajini. Misliti na Babu ili na ovog drugog? Na ovog drugog. Kako se zove, Halilović? Ne. Znamo Bihać, nije. Umprofor je policiji kupovo, kupovali su ljudi SMB uniforme. Boris prodavali SMB uniforme. Tamo su bila dva velika koridora. Taj koridor je bio, jedan je išao preko za Ogulin, preko Like, za Ogulin, ovaj drugi je išao preko Korduna. Me su pričali ljudi, taj kaže, kad hvatamo te, kaže, koji trguju, koji idu, kaže, odmah se javljaju policajci.
On je svaki imao po 100 maraka ovdje u džepu i kaže policajac uzme i kaže, ajde beži. Znači, ja vaš, teo bi na kraju da vas pitam, jel ste imali kontakte sa suprotnom stranom, sa hrvatskim nekim generalima i kakav su utisak ostavili na vas tim komandanti ili i sami hrvatski vojnici, kakav su utisak utisak? Je li to bila bagra ili među njima je bila različita? Bila neka pa, to... pravo da vam kažem, malo su oni imali vojske prema nama. Jer njih je čuvao UNPROFOR. UNPROFOR nije čuvao nas, zbog koga je bio tamo. On je čuvao njih. Mi nismo imali, kako da kažem, aspiracije da idemo da napadamo. Oni su to znali. Nismo mi među našim borcima imali ni volje, ni želje. Već je to dugo trajalo. Već se to, kako da kažem, ona oštrica borbena se... Vreme to izjedalo. I kako izjedalo oružje, tako izjedalo i moral i tako dalje i tako dalje. Tako kako su krenele rasula izdaja, tako je padao i moral i tako dalje. Ali i kod Hrvata nije bilo toga. Jer tamo su jedino nemiri iz čarke pravili oni kad dođu sa strane neki. Ili ovi, kad odavde ovi naši neki dođu, ali to je bilo sve ređe. Naravno, moralo se pregovarati. Oni nisu, UNPROFOR nije uvažavao civilnu vlast. Oni su uvažavali samo vojnu vlast. I taj kontakt između Krajine i između Krajine i Republike Hrvatske nije bio na nivou na tim našim nivoima. To je bilo neki sporazum, oni su išli tamo u Beči, šta ja znam, u razdvajanju i tako dalje. Ali ovo, kako bi rekao, usitno ovdje po ovim sektorima, ja sam pripadao južnom sektoru. Tamo je bio u početku komandant južnog sektora Ering, pukovnik koji je bio iz Kanađanina. I mogu da kažem, tamo su bila još dva oficira Kanađanina. Mogu da kažem da su bili izuzetno korektni prema nama. Ja sam veoma lep odnos s njima stekao, ali su morali da, nisu mogli da urade ništa što je bilo protiv našeg interesa. Oni su hteli, recimo, taj Ering je hteo da stavi pozadinu svog bataljona na aerodrom u Zemunik. On je bio pod... Da, našom. Nije on bio pod našom kontrolom, ali nije bio ni pod kontrolom Hrvata. Pa je on tražio da ja to potpišem. Ja sam rekao, vi ste članica NATO pakta, ja nemam ja ovlaštenje da s vama uopšte o tome raspravljamo, kamo li da nešto potpisujem. Ali sam bio sam odlučan kad sam primio dužnost da vratim ona sela. Islam grčki, latinski, crno i tako dalje. Ja sam tu spremio, dobro sam spremio vojsku. I bio sam pri završetku. Taj Ering je imao sve informacije. I došao je kod mene i on je meni ponudio da razgovaram, da on razgovara sa Gotovinom i sa Hrvatskom, da se njihova vojska odatle povuče i da se tu stvore kombinovana policija naša i srpska i hrvatska. I da se tu stavi pod tu kontrolu i da mogu civili da se vraćaju tamo i tako dalje. Znači, umirio me je i ja sam video u tome neki, kako da kažem, neku logiku, neko rešenje, nego da opet ulazimo u... I to bi bilo neizvesno. I da sam ja to zauzeo. Opet tamo nema ko da živi i opet tamo nema ljudi, boraca i tako dalje i tako dalje. I ko će tamo da ide, da stražarač i ko će da drži front i tako dalje i tako dalje. I kad čovjek tako stavi na prst, na čelo i razmisli, ne vidi kraj dobrom rešenju. A ovo kontaktiranje, da,
Sa ovim sam izuzetno dobro sarađivao sa Unproforom. Poslije ovog Geringa je došao Kotil, general je Čeh. Pa šta ja znam, mogu i za njega da kažem da je na neku ruku, mada je, mislim, više bio naklonjen Hrvatima. Katolik. Katolik. Bio sam sa njim u nekom konfliktu, ali to nemam vremena. Jesi se susreli sa Gotovinom? Pregovori sa Hrvatima su bili redovni. Ti pregovori su održavali između dve linije. Znači, između linije fronta našeg i njihovog. Ja sam sa Gotovinom imao nekih 7 susreta. Mogu da kažem, on je pokušavao sa nekoliko grupa. Ja sam za 5 znao, za 2 nisam znao. Ali sve su, on kad je došao, on je mislio da će on da vrati to sve. Tako su ga podržali u Dalmaciji. I onda je on to tako lako slao te. On je prošao te specijalne operacije sa po 10 ljudi, on je to mislio da s tim može nešto završiti, on je to mislio da je to Honduras ili ne znam tamo neka Afrika i tako dalje. I on je tu izgubio. I međutim, u programu Unprofora mora da razgovara. I prvi posusret, dok sam ja bio tamo, ja sam poslao načelnika štaba. On je stalno pitao za mene gde sam ja. On je jako dobro bio informisan od mene. Informisan je bio od strane Davorina Loše. Domazeta, jeste. Jer vidim po nekim... Domazet je stalno Gotovina Brko Vukosavljević neko drugo prezime. Onda sam video, a to me tako Brko i ovaj Domazet, dok je bio, on je, Domazet je bio ovaj... Bio je u ratnoj školi, dok sam ja bio nastavnik, tamo smo se upoznali. Šta ja mogu da kažem o Anti Gotovinu? On je uvijek bio korektan. Veoma korektan. On je na svakom sastanku, on je kao general dobio reč. On je uvijek rekao, ja se izvinjavam, reč ima pukovnik Vukosavljević. Navodno sam ja stariji, ne znam. Možda je htio da čuje prvo vas, možda je hteo lakše da... A ima interesantni stvari. Nikad nismo mi otišli tamo bez nekog nesporazuma. Jer to je uglavnom bilo oko linije razdvajanja. Tehnička pitanja. Bila su i neka druga pitanja. Recimo, bilo je jedno pitanje povratka prognanika na svoja ognjišta. I bilo je još jedno pitanje oko demilitarizacije zone. Znači, povlačenje snaga uopšte. I on je opet dao meni reč. Ja sam kratko tu odgovorio. Rekao, što se tiče, na koga vi mislite? Jer vi mislite na povratak Hrvata na svoja ognjišta ili povratak Srba na svoja ognjišta? Veliki broj je Srba proteran iz Hrvatske. I rekao, to je problem ustavno-pravnog sistema Hrvatske. To ja... Šta ja imam o tome da razgovaram? O tome treba da razgovaraju Beograd i Zagreb ili šta ja znam neko. A rekao, isto tako i ovo drugo pitanje. Kako ja mogu da dignem ruku, da izvučem vojsku kad ja nikad nisam siguran kad ćete vi da napadnete? Jer vi to redovno radite. On je isto odgovorio, kaže on ovako. Slažem se sa pukovnikom Vukosavljević. Dajte jednom da ta salonska gospoda da se nađu ili u Zagrebu, ili u Beogradu, ili na Marsu. Pa da se dogovore. Ovo će biti zanimljivo za Hrvate. Eto tako. Nisam ništa. Čak na jednom pregovoru, tu je bio Grk, pukovnik koji je bio šef posmatrača. Gotovina ga zagrlio, bio opasan Gotovina. Zagrlio ga i sad ga vodi prema meni. Pa pita mene,
pukovnik Vukosavljević, hoćemo da idemo u Grčku na letovanje. Rekao, ja imam moje more, meni je dosta. Imao sam dva mora. Imao sam more Karinsko i Novigradsko. A znaš kako su ta mora? Ima Grotlo, koje ide iz to je gde onaj most. Ono ulazi u Novigradsko more. Pa ima kanal, pa je Karinsko more. To je baš bilo dibidus Karinsko more. Ja sam bio i oslobodio ovo Novigradsko more, ali ga naši nisu održali. Vratili se Hrvati. Ja zaboravio sam, ima, kažu, još jedan grad danas na Tuje, gde su Srbi većina i na ovom popisu u Hrvatskoj. Bilo je zanimljivo, ostalo ili mesto neko na moru. Kažu, ima još jedno mesto, ostalo u Srpskoj krajini, gde je više Srpskoj, sad u Dalmaciji, gde su tu Srbi većina. S ovim bi završio, nadam da ćete nam opet doći, može i sa još nekim da razgovaramo o ovoj temi. Ovo je ogromna tema, nismo ni začeli Republiku Srpsku, teo sam o tome da pričam, ali to je posebno bi mogli emisiju da napravimo saradnje Republike Srpske, Srpske krajine, kako je to bilo, Bihačko ratište. Znate šta, kad govorimo o tim ciljevima, mi smo ovako, Dalmatinska ploča, mi smo to čuvali strašno, JNA je to čuvala. Taj korpus Kninski je bio veoma jak. Veoma jak. On je imao strašne oslonce. To je bio oslonac Dinara i Velebit. To je bila oslonac Republika Srpska, odnosno Istočna Bosna. Ta Istočna Bosna u svim varijantama, znači, pored Kninskog korpusa, za odbranu tog prostora Ravni Kotara, Petrovog polja. Drniško polje se zove po starim vojnim mapama JNA Petrovo polje. Tamo ima i Kosovo polje. Tamo ima i crkva Lazarica. Taj prostor je ogroman. NATO pakt, odnosno Zapad, je uvijek u osvajanju Balkana računao na to. I na kako se zove, gornje tok Dunava. Ova je Vrbasa. Znači, to je najpogodnije desantiranje velikog pomorskog desanta i onda desantiranje gore na gornji tok Vrbasa. A Vrbas je razvođe, to je, kako da kažem, jedan vrh Balkana. To i Kosovo. I sad, šta su oni u stvari uradili? Oni su pomogli Hrvatima da osvoje taj prostor, da bi tu su imali taj prostor, tamo imaju svog Karadžića, odnosno svoju Plavšićku, i rešen problem. Tuđman, to je sigurno tako. Međutim, nisu to uradili, nego su se vratili na onaj plan koji su planirali još 1944. godine da se iskrcaju na Grčku. A znate, da su teli i da se 1944. godine iskrcaju na Jadran. Da, Jadran. I da im je Tito rekao, možete, ali ćemo ratovati. Nešto, drago mi što ste... Ali eto, našli su modus. Drago mi što ste bili gosti, nadam se da ćemo opet se videti. Hvala puno. Dragi gledalci, ovo je bila emisija Intervju u produkciji medijske kuće Centar. Moje ime je Dejan Petar Sletanović. Do sledećeg viđenja. Pozdrav.